Tanja Arsić, nalazite se na kanalu E-učim, dobrodošli na naš kanal. Nastavljamo s predmetom saobraćajni sistemi i nastavna jedinica koju danas obrađujemo zove se prednosti i mane vazdušnog saobraćaja. Avion je najbezbednije prevozno sredstvo, to vam kažem. Međutim, ono što nas čini nepoverljivim je naravno velika visina na kojoj se avion kreće, kao i nepoznavanje samog aviona, načina letenja i upravljanja letelicom. Veliki broj ljudi se plaši da leti avionom. Neka statistika kaže da je samo 6% ljudi kročilo u avion. Sad, zašto avioni izazivaju strah? Sve ono što je izvan naše kontrole izaziva izvesnu dozu nesigurnosti i nepoverenja, a upravljanje avionom svakako nije nešto na što možemo mi sami da utičemo. Šta više, najveći broj putnika i nema predstavu o tome kako avioni lete, pa se prepuštaju nerealnim scenarijima koji stvaraju paniku i odbijaju ih od ovakve vrste putovanja. Zaključak je da se putnici koji prvi put lete ne boje samog aviona, već osjećaja da nemaju kontrolu nad situacijom i da ne mogu baš ništa da urade u slučaju da dođe do neke opasnosti. I upravo zbog toga je i rasprostranjeno mišljenje da je vožnja automobilom bezbedniji vid prevoza, jer svaki vozač veruje da će u slučaju potencijalne opasnosti lično moći da utiče na kretanje auta i spasi situaciju onoliko koliko je to moguće. Ipak, naravno, statistički rezultati i logičko razmišljanje nas dovede do nedvosmislenog zaključka da su avioni mnogo bezbednija prevozna sredstva u odnosu na automobile, vozove, autobuse i brodove. Šansa da osoba pogine u avionu, kaže neka statistika, je 1 prema blizu 10.000. Ali ajde mi sada da nabrojimo koje su prednosti vazdušnog saobraćaja. Prvo, vazdušni prevoz pruža najveću brzinu isporuke robe. Zatim, najveća sigurnost tereta prilikom isporuke tereta zrakoplovom, to jest avionom. Vazdušni prevoz omogućava isporuku robe u udaljene i teško dostupne regione. Četvrto, niski troškovi za kontejnere i ambalažu. Peto, niske stope osiguranja. I šesto, za avione ne postoje fizičke barijere, ne zavise od mostova, puteva i planina. Takođe, vazdušni saobraćaj ima naravno i svoje nedostatke, a to su: prvo, da su visoki troškovi prevoza avionom, visoka kapitalna ulaganja u proizvodnju aviona najviše, takođe na izgradnju aerodroma i svih potrebnih pratećih sadržaja. Treće, zavisnost vazdušnog saobraćaja od vremenskih uslova. Četvrto, ograničene količine i dimenzije prevezenog tereta. Peto, sedišta nisu baš udobna i nezgodna su za duža putovanja u ovim klasičnim avionima. I šesto, mora se doći mnogo ranije pre termina leta. Ovo je bila jedna kratka lekcija prednosti i mane vazdušnog saobraćaja. Imam jedno pitanje za vas za ovu lekciju, a to je: navedi jednu prednost vazdušnog saobraćaja koja je po tebi najvažnija. Ja sam navela da je za mene najvažnije to što je najbrži vid saobraćaja i zbog toga se, lično ja odlučujem kada treba brzo da stignem da izaberem ovaj vid saobraćaja za svoje putovanje, a vi napišite naravno ono šta vi mislite da je za vas najvažnije. I naravno preporuka za vežbu, da pronađete na internetu koja je vazdušna linija najduža. Napišite to u vašim sveskama. Dragi učenici i nastavnici, nadamo se da vam je ovaj video koristio. Ukoliko imate neke sugestije ili potrebu da se obratimo i da vam obradimo neku temu, javite nam se na ovde naznačenu mail adresu. Uskoro objavljujemo naredne lekcije iz predmeta saobraćajni sistemi. Zapratite E-učim i redovno dobijajte obaveštenja o novostima. Ja sam Tanja Arsić, doviđenja i prijetno!